Druga poslanica Korinćanima, 10. glava. Apostolova apologija. A sam ja, Pavle, molim vas krotosti i blagosti Hristove radi, ja koji sam pred vama ponizan, kad sam među vama, ali sam slobodan prema vama, kad sam daleko od vas, molim da kad budem kod vas, ne moram slobodno da istupim s pouzdanjem koje mislim da istupim protiv nekih koji misle da mi živimo kako telo hoće. Mi do duše živimo u telu, ali se ne borimo kako telo hoće, jer oružje našeg vojevanja nije ljudsko, nego je u silno Bogu da rušimo utvrđenja, da rušimo mudrovanja i svako uzvišivanje koje se diže protiv bogoznanja i zarobljavamo svaku misao za poslušnost Hristu, pa smo spremni da kaznimo svaku nepokornost kad vaša poslušnost bude potpuna. Gledajte što vam je pred očima. Ako je neko u sebi uveren da je Hristov, neka ponovo u sebi razmisli ovo. Kao što je on Hristov, tako smo i mi. Jer ako se i nešto više pohvalim našom vlašću, koju je Gospod dao na vaše nazidavanje, a ne na vaše rušenje, neću se postideti da se i ne pokažem kao da vas plašim poslanicama. Jer poslanice su, neko kaže, teške i silne, ali njegova telesna pojava je slaba i reč nikakva. Ko tako govori, neka ovo shvati. Kakvi smo na reči, u poslanicama izdaleka, takvi smo i na delu, kad smo prisutni. Mi naime ne smemo da se ubrojimo i da se uporedimo sa nekima koji sami sebe preporučuju, ali ne poznaju pravo razumevanje kad sami sebe mere po sebi i kad sami sebe sa sobom upoređuju. Mi nećemo da se hvalimo preko mere, nego samo u meri pravila koje nam je Bog dao kao meru, odmerio da dospemo i do vas. Jer mi se ne protežemo preko mere, kao da ne dosežemo do vas, jer smo i do vas dospeli sa evanđeljem o Hristu. Ne hvalimo se preko mere tuđim naporima, nego imamo nadu da ćemo se među vama izobilno veličati po našem merilu kad vaša vera poraste, da ćemo propovedati evanđelje i preko vaših krajeva i da se nećemo pohvaliti onim što je učinjeno na tuđem polju. Ko se hvali, neka se hvali u Gospodu. Jer nije vrstan onaj koji samoga sebe preporučuje, nego onaj koga Gospod preporučuje.